Biće fin, ništa seks, da pričamo samo. Mami, pusti me. Hoćemo da pričamo večeras. O čemu, ljubav moja? Pa da pričamo, ljubav. Šta pričamo? Da pričamo. A misliš da pričamo, da pričamo? Da pričamo? Mi pričamo svako večer, ljubav. Za seks hoću da pričamo samo. A, okej, naravno. Molite, babi.